Zdravo, dulac, klek, pokrit je lek. Ja obično pričam, obično, o sportu ili o psihičkoj strani čoveka. O sportu, o pokretu, što je najvažnije. Pričat ću o kad imate, znači, te asocijacije, simboli, morate da razmišljate o tim nekim simbolima, što vam se događaju, znači oni znakovi pored puta, znakovi na putu vašeg života, i da ih čitate, da ih dobro čitate i da reagujete nešto, jel? Ako vi samo pogledate, pročitate, a ništa ne reagujete, ništa ne dobijate. Evo, na primjer, neka kao, da vam kažem, kao asocijacija, upoređenje, pojašnjenje. Znači, kao i kad imate dva čoveka, znači, na primjer, vi i neko još, koji imate neki odnos, znači šta, kad ste zajedno, vi se tad trudite da baš napravite taj odnos, a kad niste zajedno, no daleko, tad nemojte mnogo da se trudite oko toga. I opet, naravno, kad se vrati, vi se trudite. Znači, ima nešto normalno, funkcionišete nešto, misli ljudi, ovo, ono, nešto, ali ne mnogo, sad vi kao nešto, znaš, mnogo mi nedostaje, znaš, ti šalješ poruku mnogo. Ne, to mora da pokažeš tad u tom trenutku kad si zajedno sa tom osobom. E, to vam je, na primjer, sa vama, i sa vašim vežbanjem treningu. Znači, kad si tu na treningu, tad pokaži. Tad radi pravilan pokret. Tad radi do kraja. Tad se koncentriši. Tad, znači, pravilni pokret, pravilno disanje, pravilno telo, pravilan korak, pravilan, znači, ta funkcija, znači, sve, doziran trening, znači, sve što, ono, zagrevanje, ono posle istezanje, znači sve oni delovi, postupci sistema pravilnog i samog nekog kretanja kad nešto izvodite i sami ti delova treninga koji napravite. I uopšte, i da nije vam trening, da krenete obične šetnje, nailazite na šume, na stepenice, na ovo, na ono, znači pazite kako nešto se provlačite negde, nema veze, hodate četvoronoške, na jednoj nozi, znači nije bitno, pazite to, kako sve to radite. A ovaj drugi deo, kao kad niste na treningu, znači nemojte mnogo da, vi treba da razmislite šta ćete. A ne mnogo, na primjer, u tom smislu da se vi kao, da nešto maštate, da kao sad tu, da znaš, ono, da se izgubite psihički, na tome, da, tome šta ćete vi. Kad niste na treningu, samo mislite, ja se odmaram, i normalno neki plan, ono, ali, znači, ne nešto da se fascinirate tad. Znači, treba da se trudite u treningu. Tako i ljudi, kad su trenutno, znači, sa nekim, tad mu pokažeš. A posle onako pustiš i onda ti ćeš njemu da nedostaješ. Ti ćeš njemu da nedostaješ. A ako je on video da si ti proveo vreme sa njima, sa njima kvalitetno. Znači, to vam je to. Znači, kao što se uvek priča, znači sad šta se radi, sad, sadašnjo, sad je najbitnije, i pustite ono, kao nedostaje mi ono, nostalgija, ne,
Sami ste onda sad radite tu za sebe, tu za ovo ono, za sebe, da sredite ovako kuću ili nešto, ta će biti korisno i za nekog drugog. Kad vam dođe u kuću, korisno, kada će uvidi ovo ovde, funkcioniše WC, funkcioniše slavina, funkcioniše naš lepi zid. A ovaj čisto je, znaš, znači, ili sebe izgrađuješ, znači dobra si osoba, dobro, ali kada ti priđe neka osoba ili više osoba, društvo, znači ti ćeš da zračiš, ti ćeš da imaš ovaj manire, ovaj funkcionisat ćeš lepo i to će da ljudi će biti zadovoljni sa tobom. Većina uvek ima nekih ovo ono, jel oni nisu razvili tu neku svest, neku pažljivost, neku da brinu o sebi najvišnije, da brineš o sebi, da si pošten, da uradiš neki svoj posao, da ako si kući, znači da kuće bude sve dobro, znači kući ti je dobro, očistiš, čuvaš posuđe, čuvaš slavinu, čuvaš ovo, čuvaš sve što imaš u kući, čuvaš, to je tvoje, ne da se ponašaš bilo kako. I kad odeš negde, onda čuvaš i to nešto drugo, bilo gde da si kao da je tvoje. Tako se čuvajmo, bude dobro u društvu, ispadne vam novčić, podignete nekom ispo, nađete dinar dva, to podignete što, šta vam je, kao šta to meni dinar dva. A to dinar dva, danas 1.000 ljudi podigne po 2 dinara, 2.000 dinara. 2.000 dinara uđe u sistem da se troši, razumeš, kupi se nešto, ukupno za 2.000 dinara, kupi se robe neke, obrću se pare, znači manja inflacija, a čim se nešto obrne, znači vi ako bacite 2.000, 5.000 dinara, znači danas, evo što nešto se kupi, neko tamo da zaradi od tih para i da ono, da živi, znači da se obrće, život da ide, znači to je kao ono, ne stavljaš dva, kakav je, znači što sam govorio simboli, kakav je novčić, okrugao, kao točak, znači nema 2 dinara, nema 2 dinara, nema zadnji točak, desni, nema zadnji levi, i kako idu kola, ne idu kola, mora guraš, ono guli, asfalt ili zemlju, nebitno, znači ne idu kola, znači govorimo o simbolima, govorimo o pravilnom shvatanju života i vas i uopšte života oko sebe. Razvijajte se i gledajte, posmatrajte. Šta sam teo isto da kažem? To je ono plus na ovo za što sam rekao. Znači, ljudi neki kao, kaže se filozofija da mnogo šta i neki kao, što mnogo nije pametan čovek, uopšte, ali ni nebitno koliko je čovjek pametan, ako nešto hoćeš da saznaš o nečemu, ti gledaj. Znači, gledate godinu dana, 2 godine, gledate drvo i gledate kako ono raste, opada, ovo ono promenja, voliš na ovo, ono, gledate u nebo stalno. Čas je sunčano, čas je oblačno, čas oblaci ovaki, crni, beli. Aha, grmi, seva, udara, duva vetar. E, znaš, ono, evo te opada lišće. E, znaš, sve to, znači, gledate šta se događa. Vi saznate nešto, i ma koliko vi, što kaže dosta ćete da saznate, ma koliko vi bili pametni ili glupi, dosta ćete saznati. E, tako gledate nešto, nećete samo saznati o tome tad, nego dešava se i da odete od toga i da ne gledate, pa da saznate o nečemu. Jer razumete? Zaznate o nečemu. Kako? Na primjer, to vam se pogotovo na čoveka, znači vi o njemu saznate, vi ga gledate. Ali kad on ode od vas, on će te malo, kao što sam vam malo pre rekao, malo prićutite. Ne onako ponekad poslijete. I vidjet ćete kako se on ponaša. On, ona, oni. Kako se ponašaju, vidjet ćete.
da li im vi nešto kao nedostajete ovo, ono, da se šalju ove poruke. Znači, pustite, nemoj da se uzbuđujete to oko toga mnogo, da imate neku nervozu, da ono, znači, radite na sebi, na tu svojoj kolini, svojoj kući, stanu. Ono, radite na sebi, na svom poslu, na ovo, ono, da ste vi dobri, stabilni, sve, znači, sve to. I najvažnije, znači sve će to da ide ako ste vi u sebi, u svojoj glavi, se lepo ponašate i funkcionišete. Znači vidite i nekad, ne samo posmatrajući, to je kao najveći deo, ono vidite. Ali onda vidite i one neke druge stvari, druge dimenzije, i morate pustiti nekad nekoga da ode. Morate funkcionišete da znate da sve ima neki tako početak, pa sve onako teče. Ljudi se rode, pa su mali, pa funkcija, pa nije isto, pa ovo, ono, pa saznaje, pa dolazi, pa prolazi život. Pa on, znači, on ima neki tok, fizički ima, ili neko dođe u neku situaciju, i on je u nekoj situaciji. Vi hoćete odmah neko da kliknete. Ne, ovo, ono. Znači, neko ako se drži zajedno, oni su zajedno, oni su ekipa. Morate da mislite o njima kao ekipi, a ne samo tom jednom pojedincu. I ko je tu u funkcijama? Znači, morate uvek, šta je bitno, znači, neke stvari o kojim razmišljate, koje hoćete da rešite, ne možete samo usko da gledate na to, nego malo šire i taj njegov tok, ta gde stanje trenutno, malo prethodno ko je bio, pa čak i šta je moguće da bude i ovo ono, i onda vi to vašim tim razmišljanjem, vi to predupredite, ispadne, predviđate neke stvari. Znači kad to lepo sve sagledate, čovjek, onda možete predvidite šta će da biti za pola godine, godinu, 3 godine. Šta je moguće da bude? Da, niste vi neki astrolog ili nešto, nego jednostavno vidite stvari. O, kakve su, razmišljate malo o njima. Pravilno. I desit će se. Tako da, to ste najbitniji čovjek, da nije nervozan, znači psihički, onda u stvari i telesno. Znači bilo šta da radite vi, šta ima veze. Znači vama pokret koristi, on je koristan za vas. I idete tamo negde, znači idete na vašu korist i jednostavno kad radite vežbe, bo radite sa voljom. Znači, o. Radim balet, igram se, uživam tome što radim. Razumete, kao deca kad krene, uživaju se, krenu na ljuljaške i sva. Znači, svi smerovima, znači napred, nazad, levo, desno, gore, dole, znači uvrtanje oko svoje ose, znači gibanje, znači talasasto, kružni neki pokreti su, znači ono teče ciklično, a talasasto nešto. Znači, raznorazni pokreti koristi u raznoraznim smerovima, pravcima, oblicima, talasasti teren, ne samo po ravnom da se trči. I imaćete efekat. Dobro za telo, dobro za dušu, kvalitetno. Znači, najvažnije je da vi to odredite neku meru, neku za vas.